I pozdrav ljudi, ja sam Vladan. I ja sam Veljko. I danas ćemo igrati Nastavit ćemo Minecraft Vanilla server by Pigman. Mislim Piggy. Ja sam evo Piggy. Evo i mene. Ajmo. Idemo da kopamo. Ovdje sam kopao sa Savom. Znam. Reku mi je. Našli smo 10 Irona. Dobro. Čelik. Dobro je. Znam ja šta je Iron, ne moraš da na srpski. Jao. Malo lava. Ovo će da nam zatreba, zato bolje ovako sam. Aši. Tako. Ja tako. Nemam, tako. Ja i u stvari imam. Tako, znači samo tu prolazi, pazi, nemoj da skačeš ni ništa. Ovo, ova lava može da nam zatreba kasnije. Znam. Kad ovo, kad pravimo generator, znam. Da, i da, šta god. Ti misliš da sam ja glupa. Ja kopam. Da ti pomogu. Kopi sve što ti padne pod ruku. Pazi. Još malo pa će da mi ne stane pikeks. Evo ti moj. Hvala. Evo ja ovdje drugi. Pa i ovo još malo pa će ne stane, a ne veze. Nije baš još malo, ima još dosta. Dobro. Negde malo više od pola sam. Koliko uglja, čoveče. Evo ga još. Mnogo, mnogo uglja. I ovo je kraj! A, nadao sam se malo većem. Ne. Ajde, vraćamo se. Ali dobro, ovdje možemo... Da kopamo još. Cobblestone, čekaj, treba mi cobblestone malo. Imam samo 4. Ja imam puno, imam 54. Pa to kad si od mene ukrao. Mene svi kradu. Hoćeš da ti dam? Ne treba. Dobro. Lako ćemo da dobijemo kamenje. Nego, ajde da pravimo kuću, ne želim više da budem pećinko. Ajde, da pravimo kuću. Ajde, idemo. Ajmo. Da. Ček malo ovdje da osvetlim, tako. Iron. Iron back all. Ne, to je ko? Fail. Ajde be kopaj. Ajde tako. Napravio sam ti tu stepenice, ako nisi glup. Nisam glup, ne brinu. Znači ćeš se. Ne treba mi. Sad da nađemo dok smo mi došli. Aha, evo ga. Čekaj ja da se... Dobro je što... A ne. Ja kopam još. Nemam hrane, umiram. Stvarno? Da. Da ću ja znati da se vratim. E pa morat ćeš da znaš. Šalim se. Samo prati baklje. Ostavilo me je na pola i ne ranjujem se više. Sad ću da napravim onaj... Kako se zove? Gde sad treba da idem, čovječe? Peć, ček, sad ću da dođem da ti pomogu. Aj, dođi. Samo sekund. A ne, svako se zbunio. Aha, evo ga našao. Ovo neka rupa, nije to sam kopao. Si našao? Nisam. Čovjek, sad ću doći. Stavio sam ja da se peče čelik. Iron. Znamo, vidiš. Dobro. Aj, dođi ti kod... Dolazim do dolazim, gde si bro? Aha, gore treba, aha. Gde si ti? Evo me, dobro, ne treba. Ja te ne vidim. Ne vidim te. Pa pogledaj pod natpisu, evo me, evo... A, eto, tu si. Evo ovde. Gde si, tebra? Aha, na gore. Tebra, ajde tebra, gore. Čekaj, treba nam pravimo stepen. Aj, napravi. Od zemlje, ali nema vezi. Stavi još jedno, ajde brzo. Polako, mora da bude lepo. Ošit. Čekaj bre, polako. Ladne, mrdaj. O, be. Pa pomeri se. A ne, ne možete. Šit. Dva majstora, 4 ga imi pivo. E, može sad. A ne tako, nisam to htio da uradim. To. Mrdaj bre, smetaš mi. E tako, sad sam napravio stepenice kao majstor. Dobro, sad se pomeri, da prođem. A ne tamo, vamo. Uvijek me to zbuni, taj prostor. Evo ovdje je 5 irona, imamo 9 irona. Dobro.
Daj da napravim jedan mačel, nešto pike. Ne, trebaju nam mačevi pametnjakoviću. Dobro, ako nas napade neko. Trebaju nam, ovako, napravit ćemo mačevi od kamena. Dobro, može. Evo ja imam kamer, hoću da ti dam malo, evo. Ne, treba imam ja. Ajde, malo. Mislim, evo malo. Evo, evo dva mača, evo za tebe jedan. I pike, i pikex nam treba od Irona. Mm-hmm. A ne, treba nam mačak. Ostalo nam je 3 Irona, to ćemo da sačuvamo, evo ti jedan pikex. Sačuvat ćemo. I dobro, sad stavi nešto što ti ne treba. Čekaj nešto pogledam. Ajde da. Počnemo da pravimo kuću. Ajde idemo napad. Ajde idemo malo napad da stvarno da pravimo kuću. Ovo više nema smisla. Stvarno. Samo da nije noć. Nije. Nije noć. Ajde odmah počinje da pravi kuću. Zalazi sunce. Gde ćemo? Ovde? Može ovde? Ovde odmah, da. Da. Samo ajde da srušimo malu kuću. Da, za početak malo kuću. Imam ja prno drva. I ja isto. Eto, dotle ne da, šta misliš? Sa druge strane... Za početak je okej. Dobro. Posle ćemo naravno da ne pređemo, da ulepšavamo kuću. Možda i drugu ćemo da napravimo, i selo možda. Da, selo, ne znam. Prepusti građenje meni. Ja ću krov da stavim, važi? Može ovako krov? Može? Može. To samo za noć. Da. Imaš li baklje? Čekaj da vidim. Nemam. Imam kol, 22. Mnogo imam, puno. Napravi baklje. Sad ću samo se čekaj. Evo ga. Da donesem ove stvari što nam... Idem ja sve da donesem, idem ti tu pravi, ja ću da donesem sve iz... Kako ćemo da nazovem ovaj mine? Našu nekadašnju kuću. Ne znam, kako ti hoćeš. Pičinko. Da razbijem čest. Ja ću to, znači ti idi tamo gradi, ja ću ovo samo da pokupim. A ne znam šta više da gradim. Da uzmem ovo i crafting table. Ovo, uzao sam bre, gdje si ti? Šta si imali 15 minuta? Veljo, još koliko ćemo da snimamo? Možeš 5 minuta, još koliko, 3? Znaš. Šta misli? Nije bitno, snimat ćemo koliko snimamo. Dobro. Tako, stavim... Ja pod stavljam. I čest, tako, lepo je to. Evo, malo će ti pomoći. Ne. Timski rad. Stavit ću ovdje neke iteme. Da napravim ja. Ovdje je i tvoj iron pickaxe. Napravim nam lopate. Aha, sad ću se čekati samo da napravim ovaj torčeve. Napravi torčeve, sve može. Evo, 24 imamo, ali dosta. Dosta. Hoćeš malo? Hoću. Evo, imam 12, ti koliko imaš? 12, sad 11. Zato što sam stavio jedan. Prozor da stavimo ovdje negdje jedan. Može? Stavi... Tu dole. Moram. Ovdje imam pik. Znam, imam ja... Dobre. Idem ja po pesak. Sad ću da napravim lopatu. Lopaticu. Kamenu lopaticu. Idem po pesak. Da napravimo prozore. Padne lopatica. Evo ovdje ću da stavim stvari ako padnem u nevodu neku. Samo ću ponesem mač i lopat. Dobro.
Ti radiš što hoćeš. Cepi drva. Dobro, se čekaj da napravim sekiru. Gdje beš, znam da sam vidio pesak, negdje u blizini. Dobro. Samo trebam da nađem. Aha, eno ga. Dosta mnogo peskovine. Ja sa drvetom. Umjesto sa kamenom. Pa pajser sam, šta da radim. Ja uzimam pesak, mnogo peska. I dok uzimam, već imam 15. Skupit ću jedan štak. Dobro, Veljo, samo pa ćemo da završimo video, važi? Da, još malo. Gdje si ti? Znam. Pa tu sam na obalu. Eno je krava, da je ubijem. Ubi. Stari kravu, stari. Možemo da ispečemo njeno meso pa da bedemo njam. Dobio sam i leather. Super. Za armor. Treba nam hrana. Gdje da nam bavimo hranu? Sad ćemo negdje da nađemo. E, Vladane. Hrani se. Gdje? Gledvanje! A, kako te nisam povredio? Čekaj. Magija. Gledvanje! Što neće? Gledvanje! Čekaj, ovo ne proba. Dobro, mogu da te ranim. Što neće grudvanje. Da, ne vez. Ajmo, Veljo, mi da završimo. Evo. Aj, čao ljudi. Čao ljudi, ovo je bio MC Gaming, još jednom. Ovo je bila naša, koja, treća epizoda. Ovdje je Piggy i tamo neki sa brnom kosom i slušalicama. I govorimo čao!